Zdravo drugari i drugarice, pozdrav bombaši i bombašice. Zvanično, danas je žena napustila šal i ostavila prazan stan. Crni bombarder, bombarduje vaše misli, bombarduje vaše snove. E ovako, nakon otkrivanja najsitnijih detalja iz odnosa Tare i Ša, žena je napustila Nenada i ostavila prazan stan. Sve je počelo ovako, svađom Ša i Tare, ja ti obećao brak i decu, bolesnice, bolesna, nisi normalna. Nenad Aleksić Ša je ušao u žestoku svađu sa Tarom Simov nakon saznanja šta je sve ona pričala drugim zadrugarima. Bolesnice, bolesna, šta si to pričala, majmunko, urlao je Ša. Sve se videlo i sve se čulo što si mi pričao, branila se Tara. Pričala si Sanji da sam ti obećao brak, decu, da li si ti normalna, znaš li šta si uradila, urlao je Ša. Šta, kao nisi to rekao, nisi rekao da si zaljubljen u mene, upitala je Tara. E, u poslednjih nekoliko dana mnogo je stvari isplivalo vezano za Taru i Ša. Njegova žena Ivana je prvo skinula burmu, a sada je povukla još jedan potez. Sa Instagrama je obrisala prezime Aleksić. I poslednji potez, napustila je stan i ostavila ga praznim. Mnogo toga se saznalo, to više nije mogla da trpi i rešila je da sve okonča. Tako da, to je to.